Bogatstvo. Svi mi drugačije tumačimo šta je bogatstvo. Pare, skupi automobili, vile. Za mene je bogatstvo imati pravog i iskrenog prijatelja. Dobrodošli u treću epizodu XR projekta, koja jednostavno nosi naziv Neša. Za vas koji to ne znate, Neša je najbolji PC modder na Balkanu i jedan od boljih u svetu. Poznajemo se veoma dugo, a upoznali smo se putem PCX foruma. Od početka smo bili iskreni jedan prema drugom i vremenom postali pravi prijatelji. Ukoliko vam do sada nije bilo jasno zašto kao pokrivalice koristim ove random fotografije, ne brinite, nisam izgubio razum ili izgubio fokus. Sve što vidite je ufotkao Neša. On je pre svega vrhunski fotograf reporter. Bukvalno je obišao pola sveta zahvaljujući svom talentu da ufotka moment. A to je ono što njemu donosi hleb u kuću. Sa druge strane, PC modding je za Nešu tek skup hobi koji iskreno od srca voli. Da, skup hobi, veliko očekivanje vendora, modovi koji su kompleksni sami po sebi, pritisak rokova, pa plati sečenje ovoga, pa plati ovu mašinu, pa uradi ovo, uradi ono. Iskreno od srca, ponekad se stvarno zapitamo zašto ovo radimo. Ali, ne možemo protiv sebe, mi ovo volimo. Mogu da vam pričam bajku kako XR projekat mogu sam da izvedem, ali to je daleko od istine. Zapravo, moja najveća strepnja kada sam poslagao sve XR kockice u svojoj glavi je to da li će Neša pored svih obaveza prihvatiti da mi pomogne. Da ponovim, Nenad mi je prijatelj, ali to ne znači obavezno i da će prihvatiti projekat. A čak i ako prihvati, to je tek jedan deo slagalice. Gde su komponente? XR mora da bude HNPC. Gde je novac za razvoj i projektovanje XR kućišta? Da li Neša može sve da nacrta i isprojektuje? Da li ja mogu sve da obezbedim? Da li možemo da ispoštujemo sve rokove koje ćemo obećati vendorima? Obično dobijate maksimalno 6 meseci kao rok, a nama je ideja da učestvujemo na Cooler Master takmičenju koje se završava 1. maja, ali pričat ću u nekoj narodnih epizoda o tome. Sve su to bila goruća pitanja. Okej, idemo korak po korak. Kontaktirao sam Nešinog brata Nemanju, Nemketa kako ga mi svi zovemo. Nemke je neizostavni deo svih velikih SS PC modding projekta. I on je čovek koji kućište zna nacrta u 3 dimenzije do poslednjeg šrafa. Sa druge strane, Neša je jak u AutoCAD-u, to jest u 2D režimu crtanja. Ako se setimo recimo Chronomaster moda i onih pokretnih zupčanih grilova, to je Nemki projektovao. I ne samo projektovao, onda i programirao Arduino da se zupčanici okreću i nikada ne zaglave. Postoji jako dobar razlog zašto skupi satovi koštaju toliko mnogo, upravo zbog tog mehanizma. Ono što hoću da kažem je ako želite nekoga da impresionirate i poslužite kao inspiracija, što i jeste ideja XR moda, morat ćete u sav talenat sveta da sednete i radite dok vam se dupe ne zacrveni od sedenja. To su dani i dani sedenja, učenja, mozganja i rada. Napraviti kućište koje kao bazu ima heksagon i popakovati sve računarske komponente unutra, a da to izgleda lepo, je đavolski težak posao. Na kraju dana postoji dobar razlog zašto kućište imaju kao bazu uglavnom pravogonik. Mislim, evo pogledajte svoje kućište koje imate. Nešto mi govori da je baza pravogonik. Odneo sam Nemketu skicu XR kućišta, zna on za taj crtež Nešin. Čim sam mu pokazao objasnio kompletan projekat, kiselo se nasmejao, ali mu se očima video entuzijazam i želja da opet pomeri granicu. Objasnio sam mu između ostalog da ću ja dati sve od sebe da obezbedim novac od sponzora i komponente, kao da ću i raditi na marketingu XR projekta, produkciji i režiji XR epizoda i tako dalje. Osjetila se pozitivna energija u vazduhu. Ipak, ono što mora da razumete je da smo Nemke i ja dve budale. Ne bukvalno budale, ne netalentovani, nego jednostavno rečeno budale koji bi možda nesvesno zaboravile da urade nešto i previdele u projektu. Neša je taj lik, taj glavni šraf, taj glas razuma koji komanduje. Sigurno najodgovorniji kapetan XR projekta. A nas trojica sa svim svojim prednostima i manama činimo perfektan XR tim. Ali, Neša još nije rekao da. I sa tim u vezi, otišao sam kod njega kući, neobavezno, pod velikim navodnicima, mislim, bar i on tako mislio. Pa hajde vidimo kako je to izgledalo i šta je Neša rekao, pošto sam sve snimio. Ok ekipo, evo mi ispred Nešine kuće. Dakle, ovo je moment kada ćemo saznati da će slagalice sklopi. Mislim, ja verujem da će Neša prihvati, ali ubiće me kad mu budem rekao šta smo spremili. Ovo nije samo običan mod, verujte mi reče.
Matorac? Aj, dođi malo, nešto ću pričam s tobom, brate. Da si vidio ovaj headshot, znaš šta je? Pred sam bio zakleti Call of Duty, sad sam zakleti Battlefield. Sam ne pobjerati. Šta spremaš za ovaj case? World Series? Pa znaš šta, sad čekam da to počnu sa tim, još nisu otvorili teme. Nadam se da ću bar nakurišem bar na dva projekta, nisam još ništa razmišljao. Kosmos ću vjerojatno raditi, to sam gledao prošli za sajam šta i kako. A nešto mi se mota po glavi, još nešto, ali ništa konkretno. Te sećaš, brate, onog šestugovnog kućišta kad smo crtali, brate, to je kad si ti crtao, brate, pre nekih... Pa ima nekih 7-8 meseci. Vidi njega, sačuvao si crtež. A dobro, lepo. Pazi, ubićeš me, brate. Nemoj da pričaš. Gledaj, ja i Nemki smo nešto već radili, znaš. Ti i Nemki ste radili. Da, nešto meni iza leđa, a? Malo smo ga poterao, znaš. I on se totalno slaže, znaš, treba nam jedan Build for Scratch, mod, ali kad ti budem sve vas pričao, mrzit ćeš me. To stvarno ću da te mrzim, vidi, ja sa Monarkom, taj Scratch što smo radili, zaista toliko truda i toliko svega, da, vidi, stvarno, mi crteš. Gledaj, ne samo sam čuo u Ramiću, znaš. U Ramićeš, a? Da. Dobro, samo nekako treba da ga gužvamo onda. Posle Monarha sam se nekako sa tim Scratch modovima onako malo, mislio da ću se smiriti, a? Sad me opet terate na blud. Terate me na blud, a? Biće mnogo zajebano, Pa neće ti biti uopšte toliko smešno kad ti budem sve ispričao. Nije moguće. Ne, stvarno super što si ovo sačuvao. Vidi, ja imam, znaš i sam po neki put običaj da nešto nacrtam rukom, tako da mi čim dobijem neku ideju, sednem pa kao nacrtam nešto, tako da Maco, daj kafice, ljubite su gotovi. Tako da baš je šestugovnika. Znaš dakle ideja šestugovnica, ćeš da vidiš. Još uvijek nije provalio da ga snimam. Sećaš se kad sam dobio ovo? I baš... Daj, brate, ne znam. Ali pazi da ovo. Ja sam samo teo šestugovnik. Razumiješ, šestugovnik hoćeš, ali pazi, da. Ali ideja je bila da sam nastao sekiru, zato što isto šestugovniku je sekira, razumeš? I to totalno me bilo asociralo kao dobra varijanta i dobra ideja, znaš. Samo na šta dole, ovo će biti dosta komplikovano, ti kažem, ja sam na papiru, ali to u javi je mnogo teže. Pa bukvalno ti kažem, znači Nemki je već nešto bacio na papir. Ne znam šta ste crtali, morao bi da vidim šta ste radili, ali... Ja sam mu pokazao crtež, znači on je bio u fazonu ko daj, ne zazaj. Odnos sam mu crtež, da je malo progužban papir, odnos sam mu crtež i on je išao da te lomio u 3 dimenzije i... Dobri ste. Izgleda okej. Pa vidi, izgleda drugačije. Ali cela jedna priča, znaš, snimat ćemo jedan video, mislim, sad te snimam, brate. Zajebavaš me. Daj bre, skloni kameru, ne zajebavaj bre, družimo se, bi kafu, ne zajebavaj, daj gasi. Nemoj, izvini, ovo ide, brate. A što tu vi sad mene nešto kao kujete mi za leđa, nemoj to da mi radite, ljudi. Pazi, cijela ideja, znaš, ja sam da izbacim video materijal i da onda bukvalno napravim, znači, ceo serijal, video priču, znaš, napravimo, znači, jedan hype, da objasnimo ljudima, znači, koliko je teško, znaš, Da je. Nikad do sad nismo, znaš, počeš od crtežavate, pa počeš od nekih stvari, znači, pa znaš, da li možda stigneš, nikad nije prikazala ta drama koja se realno događa svaki put. Imamo vremena, valjda, da završimo to sve, znaš, ne znam kakvi su rokovi još, ne znam, prošle godine, znaš, su skratili jedan mesec celo takmičenje, pre sam mislio da napravimo to sad kao full priču, a? Pa gledaj, samo od tebe zavisi, bukvalno. Znači, Nemki je spreman, ja sam spreman 100% da pomognem sa marketinške strane, da tu guram, da pravim video materijale, da ti pomožem šta god treba, znači da ne spavam. Pa vidi, ovo možemo da napravimo samo kao tim. Ovo ja sam, teško da bi mogao da izvedem prvo i finansijski i uopšte to je toliki posao. Znači sa Monarkom, čoveče, to je bilo od jutra do sutra, ljudi to ne shvataju. Ovo je po meni zahtevniji projekat, da znaš i sam. Mislim da bi to bilo jako interesantno da se napravi. I jako zahtevno, mislim da bi mogli da povučemo neke... Evo, čisto da steknem što je učinila, ja sam neke već kontaktirao. Cooler Master hoće podrži sa ventilatorima, da, napajanjem, čuo sam se s imom. Ja išao srednje s njima, A-Data je uletela sa 64 GB RAM. Ekstra. RGB, on je njihov najnoviji, znači... Pa nema, RGB mora da bude zastupljen danas, to je. Sad, ovo ostalo, vidjet ćemo. Kapiram da će Attila stati isto sa EK3 Blocksom iz ovoga i vidjet ćemo u dobroj poziciji, Pitaćemo sve, mi smo od juče. Dakle, pazi, znaš šta je fazno? Ljudi znaju moj rad, nije mi problem da krenemo sa tim da... Prvi put ćeš sad imati priliku da se bukvalno posjetiš samo radu 100%, ja ću se ostalo da jurim. Razumiješ, ja ću da jurim sponzore i to. Pa dobro, vidjet ćemo, vidi, da krenemo možda, pa ne znam, mislim, ja sad bacio si me baš... Da si lud. Okej, dobro je, rekao je da, XR tim je na okupu.
Sada možemo nastavimo dalje, a u sledećoj epizodi ćete gledati koje se komponente želimo da imamo u X-Star projektu. Moje ime je Dule, na X forumu me znate ko Animan, vidimo se.